ne isplati vam se biti debel. To vam je moj topli savjet. Znate zašto? Zato što debeli ljudi, znanstveno je dokazano, dobivaju manje prilika u životu. I ako vi želite život s manje prilika, s manje radosti, ok, ostanite debeli. Ali ako želite, promijenite to. Prvi korak vam je pogledajte moj video. Sami ste krivi što ste debeli. Budimo iskreni. Pa, ja pošto sam debela, mnogo mi je malo prilika pruženo u životu i, kako da kažem, baš sam nezadovoljna, baš mi je loše mi u životu. Pa sam htjela da se obratim devojci koja se zove Lucija Solomon. Meni kao debelo je mnogo loše i teško u životu, to je naučno isto dokazano. Kao što kada barataš informacijama koje su naučno dokazane, moraš i da istražiš iste te. Kao na primjer da serotonin leči depresiju, a kad si debeo jedeš mnogo slatkiša, koji povećavaju serotonin, nemaš depresiju. Znači, manje depresivnih ljudi su debeli. To je naučno dokazano, ali kad bi pročitala par informacija koje nisu viki kuki i ne znam kako se zove ostalo na internetu, možda bi to i znala. S druge strane, da ti kažem, imaš dosta ljudi koji su zdravstveno imaju probleme, samim tim su debeli ne svojom voljom, nisu oni birali i sasvim su okej sa time u životu i njima je sasvim dobro tako kako su sami sebi napravili. Ti kao neko ko osudi da zato što si debeo, gojazan ili veliki, kažeš da je nekome loše u životu, samo otežavaš tom nekome koji to zdravstveno ne može da promeni. Ja zdravstveno nisam debela, ja sam debela zato što jedem i volim da jedem i nemam nikakav problem sa time. Meni je baš lepo u životu. Žao mi je što tebi nije i moraš da omalovažavaš i degradiraš druge ljude da bi se ti bolje osjećala. A realno, pazi, ja ne volim da prozivam ljude, ali stvarno si ozbiljno lignjoslav. Ali dobro, tu ćemo da ostavimo na neku drugu stranu. Ne, pazi, ja ne vređam ljude ako nisu bezobrazni. Ti si mega bezobrazna. Nije lepo to što pričaš ljudima. Ja se uvredila nisam, pošto, pazi, i riba može bude i debela. Znači, to samo da razumeš. Ti nikako nisi riba. Pa ti je žao, nisi ni debela, nisi ni riba, problem je ono. Ali svakako ti želim da ti pronađeš neku sreću, da, kako ti kažem, da se bolje osjećaš u životu, da ne moraš da spuštaš druge da bi se ti izdizala, već da dižeš druge da bi tebi bilo bolje. Da budemo iskreni, bit će ti bolje ako se ti promeniš.